festival Joakim Vujić, Pirot od 13. do 20. maja. Moram da napomenem da idejno rešenje kompletnog festivala uradila Nevena Lazarević. Ona je članica Puls teatra, ovaj plakat koji vidite pred nama i bit će tu još dosta propagandnog materijala i njeno idejno rešenje i to je neka vrsta modifikacije šare pirotskog ćilima. Što se tiče samog programa, program je veoma raznovrstan, mi smo se trudili da i sami sebe i publiku negde prosto ne rasipamo na milion strana, negde smo se bazirali na tom osnovnom programu koji čine sledeće predstave. U subotu 13. maja festival otvara domaći Narodno pozorište Pirot sa predstavom Ribarske svađe u režiji Bojane Lazić. Nedelja 14. maja Narodno pozorište Priština sa sedištem u Gračanici, predstava Ujedinjenje ili smrt 1918. godina, režija Jelena Bogavac i Nenad Todorović. Ponedeljak 15. maj, Narodno pozorište Užice, Kralj Lir, Šekspirov komad, režija Ivan Vuković. Utorak 16. maja, Knjaževsko-srpski teatar Kragujevac, Kirijanja, režija Dragana Varagić. Sreda, 17. maj, Šabačko pozorište, revizor za jugoistok, po tekstu Svetislava Basare, režija Marko Torlaković. Četvrtak, 18. maj, Narodno pozorište Bora Stanković Vranje, predstava Ruža uvela u režiji Milana Neškovića. To je dramatizacija pripovetki Bore Stankovića. Petak, 19. maj, Kraljevačko pozorište, Plej Andrić, režija Mija Knežević, takođe dramatizacija Andrićevih pripovetki. U subotu, 20. maja, predstava U čast nagrađenih, po preporuci selektora, jer poslednjih godina selektor preporučuje i predstavu U čast nagrađenih, opet nam se vraća Narodno pozorište iz Užica, predstava Nečiste sile, režija Bogdan Janković. Pored ovoga glavnog programa, možemo da se pohvalimo i pratećim programom u kome nismo preterivali. Od 13. od početka do kraja festivala, od 13. do 21. maja, u foajeu pozorišta će biti izložba koja se zove Close Up, krupni plan Angelina Atlagić. Autor je Aleksandra Milošević, zdušna pomoć Muzeja pozorišne umetnosti iz Beograda. To je izložba verovatno našeg najboljeg kostimografa u zemlji, koji već više, mislim da i ne radi u zemlji koliko radi u inostranstvu, izložba koja je prošla ceo svet i mislim da će i Piroćanci, ljubitelji pozorišne umetnosti, a i generalno imati šta da vide na toj izložbi. Znači, ona je od 13. do 21. ceo festival, 14.5.2017. u 18 časova, inače ću da napomenem, predstave sve počinju u 19.30. Prvog dana, 13. maja, svečano otvaranje festivala je u 19 časova. Znači, vraćamo se na prateći program, 14.5. u 18 časova promocija knjige Tragedija inicijacije ili Nepostojani princ autora Ivana Medenice. O knjizi govore Ivan Medenica i Aleksandar Milosavljević. 16. maja u 18 časova promocija knjige Nova srpska drama od 2007. do 2015. priređivač Zoran Đević, zdušna pomoć Sterijinog pozorja, imaćemo goste i sa Sterijinog pozorja, i o knjizi govore Miroslav Miki Radonjić i Goran Ibrajter. 18.5.2017. godine u 18 časova promocija knjige Prvih pet. To su drame nagrađene na festivalu prvo izvedenih te predstava Aleksinac, izdavač je Centar za kulturu Aleksinac, priređivač je Milivoje Mlađenović, koji će govoriti o knjizi. Ono što je negde kuriozitet i čast, u toj knjizi se nalazi drama Mali Geza, koja je dobitnik nagrade na tom istom festivalu. Vidjet ćete, ispratit ćete medijski, ta knjiga je prosto nešto kao neka vrsta antologije, oni su to divno uradili zato što su stavili fotografije sa samog izvođenja u Aleksincu i prosto je negde, mislim da je čast naći se u toj knjizi, to je prvo izdanje, pa ćemo vidjeti da će to oni da nastave. To je otprilike kompletan program festivala.
o uslovima prodaje, cenama će vas Dejan organizator. Ono što želim sada da skrenem pažnju, pa vi ćete naravno obavešteni na vreme, s obzirom da su ansambli užasno veliki, znači svaki ansambl je veći od našeg ansambla, da se ne bi stvarala neka gužva, bespotrebna ili bilo šta drugo, mi smo odlučili, samo ćemo da vas na vreme obavestimo gde je medija centar. S obzirom da, da ste svi zainteresovani, pratit ćete festival, bit će dežurni koji će izabrane ljude, reditelja, direktora pozorišta, glavne glumce, dovoditi na određeno mesto gde će mediji svi čekati, prosto da se ne prolazi dole, da se ne stvara gužva, jer tu ima po 20-30 samo glumaca. I mislimo da je nekako najbolje rešenje da se napravi taj jedan medija centar gde će se, i to će odmah biti posle predstave, i onda zajedno sa tim ljudima vi silazite na okrugli sto koji će takođe biti na određenom mestu. Prosto ćemo probati da složimo sve, da nikome niko ne smeta, da niko nikome ne upada ni u kadar, ni u posao, i mislim da će to sve funkcionisati kako treba.